mladim ljudima da nisu zainteresovani ni za šta, ali kada su humanitarne priče i humanitarne akcije u Srbiji, ali generalno u Nišu, u pitanju uvek se pronađu mladi ljudi koji se okupe oko divnih ideja. Čini mi se svakog meseca po jedna nova, jednu takvu realizovaće Rotar Act Niš centar, upravo članovi ovog kluba. Večeras. U pitanju je humanitarna žurka, ali to tako simpatično zvuči. Žurka, a zapravo je dobar povod u pitanju. Jedna učionica u osnovnoj školi u proseku biće renovirana zahvaljujući upravo ovim sredstvima. Kod nas danas u Belem jutru Bratislava Milić, Mila Dosković i Stevan Ćirković koji su došli da nam predstave malo ovu humanitarnu žurku. Odakle ideja, Bratislava? Kažeš sve ideje koje i akcije koje jesu uspešne uvek dođu spontano. Tako je došla i ova. Baš tako. Samo na samom početku... Nije večeras. Da. Ja bi odmah na žurku. To sam htjela da kažem. Žurka je sutra, 27. u subotu, sa početkom u 20 časova u kafiću Haš Haš. Kao što ste i sami rekli, ideja za ovu akciju je bukvalno došla vrlo, vrlo spontano. Kroz neku priču, eto, šta bismo mogli, pa smo onda imali ideju da u svakom slučaju nešto renoviramo i krećemo, pa smo onda birali gde ćemo i na našu veliku radost ostvarili smo saradnju sa školom u selu Prosek. Mi ćemo najverovatnije moći da njima sredimo sve učionice koje oni imaju i taj hodnik, zato što je to mala škola, tako da se nadamo da ćemo prikupljenim sredstvima moći da obezbedimo materijal za sve prostorije. A Mila, kada i skupimo para za materijal, ko će kreći? To je sad pitanje. Hoćemo da platimo radnike ili ćemo da zasučemo rukave? Ne, kako bi što više sredstava otišlo u stvari na materijali, kako bismo što više prostorija okrečili, kreći će članovi našeg Rotaract kluba i Rotary kluba sa kojim organizujemo ovu žurku, a već su se prijavili neki članovi iz drugih Rotaract klubova. Znači, svi su voljni da onim što znaju doprinesu ovoj akciji, a da se uštedi na profesionalnim majstorima za ono što možemo svi dobrom voljom da odradimo mi. Ili ih je bilo teško nagovoriti? Jel kažu, ja ne mogu, imamo obaveze, ba daj, ajde skupit ćemo pare, ali ajde da se ne radi. Ili takvih članova nemate? Pa uglavnom nemamo. Svako nađe nešto čime može da doprinese. Znači, mi smo iz različitih oblasti, ali svako je na neki način koristan i doprinosi klubu. Svako ko se odluči da sutra dođe na žurku, potrebno je da ponese sa sobom, pa ne neka velika sredstva, u pitanju je 200 dinara za ulaz i ako hoće nešto da popije, to je samo 100 dinara. Jednostavno, to je malo, ali ako dođe puno ljudi, bit će dovoljno para za farbu. Da, bit će. Pa očekujemo, što se broja tiče, mislimo oko stotinak ljudi da će biti na žurci. Sredstva nismo planirali, ne znamo toliko, koliko će opseg sredstava biti. Zato ste ovog jutra tu da sredstva budu dovoljna ili ih bude što više. U suštini, bitna je akcija i mislim da ćemo uspjeti da uradimo nešto lepo. Ono što radite lepo jeste da su uvek iza vas humanitarne akcije, humanitaran posao koji nestaje, čini mi se, godinama i uvek vas ima kad su humanitarne priče u pitanju. Ona koju možete da se pohvalite jeste upravo završena sa dečijom klinikom i dobit će dečija klinika interaktivnu tablu, jer je to ono što im je trebalo. Jer se uvek dogovarate sa organizacijama šta je potrebno i upravo u tom smeru i radite. Pa da. Uglavnom, ovo je bio projekat NIS-ov i konkretno je pisan baš vezano za tablu. U suštini njima je to zaista potrebno, zato što je višestruko korisna stvar i stvarno su bez pogovora prihvatili, tako da verujem da će im biti jako, jako korisno. Mila, kako izgledaju vaši sastanci? Dođu članovi i svako ima svoj predlog, svako ima svoju ideju. Verujem da postoji mnogo više ideja nego što to možete kasnije i da sprovedete. Jednostavno znam da imate mnogo toga planiranog za u buduće i kako ćete da se rasporedite. Para ima toliko koliko ima, treba nam više,
ali kako uspete da se odlučite šta je prioritet? Verujem da ima puno ideja i onda ne znate šta ćete pre da uradite. Šta je najbitnije? Pa gleda se prvo, mislim, da li mi kao ljudstvo možemo nešto da izvedemo, onda tu je i pomoć našeg mentorskog Rotary kluba. Uvek gledamo da nađemo neke donacije sa strane, znači vrlo često se nađu ljudi dobre volje koji su spremni da nešto doniraju, da učestvuju na neki način, da li nekim sredstvima ili tako što neće da naplate rad. Eto, proširujemo svoje mogućnosti time što konkurišemo na neke projekte kao što je taj NISOV projekat, zatim Grad isto raspisao projekat i tu smo dobili sredstva za jedan omladinski magazin. O tome može Stevan više da kaže, pošto je on idejni tvorac toga. I, mislim, gledamo sa onim što trenutno možemo da učinimo najviše. Koliko se može u ovom trenutku? Da. Ali radite da to sve bude i masovnije i bolje. Stevane, u pitanju je omladinski projekat za koji je grad dao para i negde je postojala ta ideja da postoji informacija o mladim ljudima i o dešavanjima za mlade, ali najbolje je da sve te informacije budu na jednom mestu, jel? Da. Pa u suštini problem je u tome što su te informacije jako razuđene, da kažem, pa neko ko je recimo dobar student može da propusti neku priliku za stipendiju zato što nije informisan. Naprimer, ili dobro studiranje u inostranstvu također može propustiti, zato što nije informisan, pa je uopšte poenta ovog projekta da sve te informacije skupimo baš na jedno mesto. Eto, kažete, grad je iza ovog projekta. Da li je teško doći do para? Ili često spominjemo, Bratislava, da postoji velika sredstva u Evropskoj uniji, u predpristupnim fondovima, ali da zapravo mi ne pišemo i ne konkurišemo za dovoljno projekata. Vi pokazujete da ipak znamo da pišemo projekte. Iako ste mladi ljudi i često konkurišete, a ono što je najbitnije, dobijate sredstva preko projekata. Pa znate kako, u suštini, ako grešim, neka me oni isprave, mislim da je nama svaki projekat koji smo pisali do sada prošao. Da. Uglavnom. Uspešno 100%. Uglavnom. E sad, da li mi baš biramo prave stvari, da li njima nudimo nešto zašto bi oni, da kažem, sad uskočili u tom trenutku. Ja ne znam, ali eto, mi smo nekako te sreće da nam je do sad sve to što smo planirali i uspelo. Prošle godine je isto u okviru NISOVog projekta doniran kompjuter Narodnoj biblioteci sa softverom za slabovide osobe. Znači, i prošle godine nam je taj projekat prošao. A donekle smo ograničeni time što možemo da konkurišemo uglavnom onda gde su omladinske inicijative, omladinske organizacije i to, ali eto, u tom prostoru mi gledamo da smo aktivni i da učinimo nešto. Ono što ne pokriju projekti, pokrijete nekim drugim sredstvima, pa se pojavite u porodilištu sa cuclama, pa se i pojavite u Narodnom pozorištu sa kompjuterom i hvala vam na tome. A ono što... Samo bih to da kažem, izvinjavam se. Vezano za taj niški omladinski magazin, pošto je projekat za mlade, planirali smo da uključimo što više mladih ljudi. Tako da ćemo i raspisati neki javni poziv za nekih 30-ak mladih dopisnika iz srednjih škola i sa raznih fakulteta. Jel nisu pozvani samo oni sa žurnalistike? Ne, nisu iz raznih oblasti. To je u stvari poenta da se što više raznovrsnih priča skupi na jedno mesto. Pa sad to može da bude i zabava, na primjer, neko putovanje u inostranstvo, neko iskustvo, problemi u društvu. Nećemo se baviti politikom, ali društveni problemi treba da budu u suštini i u nekoj od delova projekata. Tako da... Sve što mladim ljudima smeta, to su negdje ih smernice za vaše dalje delovanje. Tu ćete vidjeti šta ljude zanima, šta nam to škripi, na šta će da se požale sve mladi ljudi. Kako sad postoje mladi ljudi koji jesu aktivni, voljeli bi da budu deo projekta, a ne znaju gde i kako da vas nađu? Je li to može Facebookom ili... Najviše volimo Facebook. Da, pa najviše volimo Facebook zato što je toliko, zbog toga je zastupljeno, zato što je jednostavan, svi ga koriste i besplatan je, tako da je dobar za oglašavanje. Imamo Facebook stranicu Rotaract Niš, ne znam da li smo se promenili. Ne, dalje je Najsus kako nam je bilo staro ime na Facebooku, pošto postoje ograničenja posle koliko lajkova može da se menja ime, tako da smo još uvijek pod starim imenom na Facebooku, ali to smo mi Niš Najsus ili Niš Centar. Da, ali
kad krenu projektne aktivnosti, bit će to sigurno... Onda ćemo ponovo da se vidimo. Ja se nadam da. Vidjet ćemo se ponovo da to najavimo. Ja hoću samo da podsjetim sve one koji bi da dođu na humanitarnu žurku. Bratislava, to je sutra, evo zapamtila sam, ali svi oni kojima se ide večeras na piće, neka odu kad sam ih već pozvala. Ali sutra, ako hoće da pomognu, 200 dinara je ulaz, 100 dinara su kokteli, ali sve to ide u humanitarne svrhe, to je najbitnije. Gde da se pojavimo sutra? Sutra kafić Haš-Haš. Mi smo imali ideju da to bude u onoj prekrasnoj bašti. Hteli smo da iskoristimo maksimalno taj prostor, međutim vidite da na vreme nikako nije na našoj strani, tako da ćemo biti unutra. Kao što ste rekli, ulaz je 200 dinara. Kokteli su po promotivnoj ceni, uz kartu dobijete jedan koktel onako za dobrodošlicu. I još jedna stvar, imat ćemo nagradne igre. Da tako kažem. Učešće u nagradnoj igri je 150 dinara. To je također još jedan od punktova sa kojih će prikupljena sredstva ići u humanitarne svrhe. Interesantne su igre i ljudi će moći da osvoje neke vredne nagrade. Pa dobrodošli ste, mi se stvarno nadamo da će se ljudi odazvati u što većem broju i da eto svi zajedno budemo humani. Hvala vam što ste ovog jutra bili tu. Vidimo se mi sutra uveče, a onda četke u ruke pa u prosek. Možete se priključiti za krećenje ako hoćete. I sad ne smem da se ne pojavim. E pa baš lepo, nismo se to dogovorili, ali hvala vam kada je humanitarna priča u pitanju. Uvijek je Radio Televizija Bela mi tu da sve to pokrije ovako medijski. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Gledamo.